Dobar sam ljudi, dobrodošli u novi video. Ovako. Ljudi, danas želim da vam promijenim klip, znači je unboxing mog selfie šapa. Dobro, hajde da krenemo. U početak imam ovdje ono za razdražavanje telefona, ono kad se stavlja, pa ima želje da se razdraži, se sklanji. Zatim, je ono najvažnije, taj štap i imamo udrškicu za donji da štap. Sada, ovo je škabat. Tako, e ta draška i ovaj donji da se moram da je nanišanim. Tako, sad taj štap može se razdužuje, smanjuje, ali ja je prešao na ovo. Tako. Sada, zakačimo ovo. Ajde, kači. Ovo trebam da vrtim. Ovako, ljudi, u prodavnici Lili, koja sigurno neće bude moj sponsor, si je kupljena mi selfie štap. Pitate kako je u toj prodavnici selfie štap. E pa. Znači, sigurno se pitate kako u toj prodavnici štap. E pa, frende! Ovaj štap, moja majka je kupila neku kremu, neku glupost. I dobila ovaj selfie štap. Ja isto pitam dakle ono, i on mi kaže, ja se zanem. I to je taj... Moj telefon. To je taj selfie štap, sada pokušat ću ostaviti malo moj telefon, samo ću malo da razdužimo. I ljudi, evo ga kadar iz tog štapa. Mogu da to lepo nosim gdje god hoću. Znači, mogu da približim. Znači, kada krećem, tu sam i dalje sa vama. Samo je jedan mali problem. Tu je sve okej. Okej. To je taj selfie štap. Sad ću to da razdužim. Idu da pošetam po sobi. I sva je okej sa tim selfie štapom. Iznenađenje. I to je taj selfie štap. A sad želim da vam pokažem nešto. Aha. Evo sam ga to što želim da vam pokažem je da sklonimo selfie štap. I o. To su novi za Legendom. Gaspar u zvezdi dres, original. I za vas malo vidite, ali piše crvena zvezda 10-ka. To vam koliko je godina. I dobro, to je bilo što se tiče ove epizode. Hvala vam što gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Pa!